Drn, da vozimo, slobodno. Drn, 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 drn. Slobodno. Drn, drn, drn. Tako ću malo da ti po kosici drn, drn, drn. Evo ti probaj, daš osje kada. E, super, nema izgleda potrebe. Ali može. Bravo. I se jedan super dečak. Ili pustav prizero. Moj drug. Da, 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 jer je plava kosica, pa onda izgleda kraće nego... Nego što jeste. Pa ne, ne, nego kad je tamo nije. Šta kažeš, devojko? Imam nešto za tebe. Izvoli. Možda sedneš tamo na zelenu stolicu da uživaš ili da motor. Sad ću se da je redno. Hoćeš klavir? Izvoli. Hoćeš pa igraj. Ajde, idi ću da. Ko da mu mačinu? Da, ba, idi ću da pasti. Hoće mašinu, koju? Da, koju hoće da mu? Evo, sad ćete krasno, ne, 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 krasno, ovu crvenu. Pa tata, daj. A ja vas snimam. E, mogu da ga zavljam.